ne bih. Ja ne bih kad daju glavicu kupusa biraju najmanju, a kad daju jabuku oni traže onu srvu. Ja ne bih. Šta ti znaš o tome? Da sednemo malo, da se odmorimo. Kako ti kažeš? Oprostite, da li su dva mesta slobodna? Izvolite, slobodna je. I tako mi idemo i naiđemo na vas. A što ne bi naišli na mene kad ja ovde sedim, a vi tu da prolazite? Slučaj, šta možemo? Da niste slučajno sreli jednoga u gaćama sa jednom u pižami, bili su u trku. Da nismo slučajno sreli jednog u gaćama, u trku sa jednom u pižami. I ona je bila u trku? Jeste, i ona je bila u trku. Nismo ih sreli. Vidite, nismo ih sreli. A što pitate? Zna, majke. To je znači vaša istorija, priča vaših života, tako reći. Madam, zaboravite toga u gaćama. A što da ga zaboravim? Nije inteligentno da ga pamtite. Smeta mnogo, a ne pomaže ni malo u životu. Smeta i ne zaslužuje. A nije to lako, ne mogu ja tek tako. Što možemo, moj najbolji drug Oto i ja Moto da učinimo za vas? Ja ne mogu mnogo da uradim. Nemam ništa. On ima kliker i pantalone. On će već nešto smisliti. Smislit ću već nešto. Samo vi zaboravite toga u gaćama. O, mislite li da je to lako? Svakakvog mogu da ga zaboravim. Kad je bio u najboljem odelu, mogu da ga zaboravim. Kad je bio u novom mantilu, u uniformi, na konju, u vozu, mogu da ga zaboravim. Ali kad je bio u gaćama, sa onom u pižami, ne mogu. Hvala vam. Mili moji prijatelji, što se toliko brinete o meni. A ko ste vi? Oto i Moto. A, znači vi ste cirkus? O, izvinite, pogrešila sam. Suviše ste ozbiljni. Ja vidim šta ste vi. Setila sam se, vi ste trgovački putnici. A, opet sam pogrešila. Pa da, bez robe se ne trguje. Pogrešila sam. Pogrešili ste. Mi smo prosto dva najbolja druga, što je danas prilično neočekivano, zato ste pogrešili. Mi idemo zajedno do groba, a posle svako na svoju stranu. A kakav je vaš slučaj? Kamo uputiste svoju divnu osobu sa svim tim grudima, rukama, očima? Vi, osjećam, niste bez slučaja. Za ženu kao što ste vi, slučaj se prosto lepi. Kakvi bez slučaja? Jel vi ne znate za moj slučaj? Ne znate. To je sve slučaj do slučaja. Ja sam Ljilja. Ja sam prosta Ljilja. Znate, ja sam samo jedna Ljilja, više među drugim Ljiljama. E sad, jedino nezgodno je to što sam jednom kupila košulju, a zatekla sam ga u gaćama sa jednom u pižami. Eto, to me pogodilo. Osjećam se užasno. Da li se vama nešto slično dogodilo? Ne znam uopšte zašto sam kupovala uopšte tu prokletu košulju. Znam da mene ne može svako da razume. Ja bih želeo da vas razumem. Da li vas ja mogu razumeti? Ja vas razumem. Da li vas ja mogu razumeti? Znate, mene može da razume samo neko koji je kupio pižamu, a zatekao je sa jednim u gaćama. Da li vam se to dogodilo? Ne. Nažalost, nije. A vama? Razne stvari su mi se događale, ali takva mi se još nije dogodila. Nisu me prosto u to mesto gađali. A gde je ta košulja, rekao ste? Sve. Koji je broj?
4. Bio je tako razvijen kao vi. Ti imaš kliker i pantalone. Polako, sredice, ota nije inteligentno. Kakve veze ima košulja i devojka s klikerom i pantalonom? Ljiljana znači lepo ime. Uzmi pušku, pa me ubi. 44, kažete. Da, 44. Možemo se nagoditi. Vi ste bez svoga voljenoga, a ja sam bez prave košulje. Zaboravite toga u gaćama ako niste mnogo uvređeni. Moment, samo da razmislim. Uvređena sam, samo ne mnogo. Idem s vama. Čija ću biti? On ima pantalone i kliker. Budite moje. Ne budite tako nagli, moramo da čujemo i drugu stranu. Ne luduj, Oto, ne luduj. Odmah ćemo mi sada utvrditi činjenice i istinu. Imate li metar možda? Ju, nećemo se valjda meriti. Pa u tim stvarima odlučuju osjećanja. Metar. Ustanite, molim vas. Svašta, molim vas, u tim stvarima odlučuje ljubav. Merenje je zato uvedeno da se utvrdi ko je ko, a ko nije ko. Metar i 70, boga mi. Izvolite, sesti. Ajde sad ti, mali, ustani, dođi ono. Metar i 60. 67. Metar i 60. Niste po meri, nemaš sreće. Ajde sad, idi. Dajte košulju i posao je skop. Sama ću vam je predati. Prostite, možda drugi put. Vaš najbolji drug kaže da niste po meri, a vi valjda verujete svom najboljem drugu. Prostite, možda drugi put. Izvolite. Mera je mera. Tu se ništa ne može. Neko je po meri, a neko nije po meri. Odlično vam stoji. Jel da da mu odlično stoji? Kao da sam je kupila vama, a ne onom u gaćama. Koga sam u ostalom već i zaboravila. Oprostite, možda drugi put. Odi ti. Stani mirno. Ogledat ću se u tvojim očima. Čovjek se najbolje ogleda u očima svog prijatelja. Tu se sve vidi u očima prijatelja. Dobro je, dobro je. Sjajno izgleda. Kao da sam je kupila vama, a ne onom u gaćama. Koga sam ostalo već i zaboravila. Nije dobro. Uvek smo bili deljivi. 4 ruke, svakome po 2. 4 oka, svakome po 2. 2 glave, svakome po 1. Iako si ti, Nikola, a ja Stevan, uzeli smo imena Oto i Moto, samo da bismo bili sličniji. Samo si jedno M imao više od mene i nije mi smetalo. Sad ti imaš kliker, imaš pantalone s kajšom, imaš devojku s grudima. A ja... Šta ja mogu, Oto, prosto... Dogodilo se tako. Košulja ti je velika, pantalone s kajšom su ti veliki, kliker je nedeljiv, devojka ti je velika, nisi imao svoje sreće. Daj mi tvoju ruku. Nemoj više da misliš o tome. Ostajemo najbolji prijatelji. Baš mi je drago što smo sklopili posao. Baš mi je milo što ste zaboravili onoga u gaćama. Da li ste ga zaista zaboravili? Jesam, zaboravila sam ga, časna reč. Koji vam je to... bio momak po redu. Drugi. Eto, ubija me redosled. Ima me momka koji je bio drugi. Ti si treći. A kad bi mene slučajno zavolela, ja bi tek bio četvrti. U
ubija me redosled. Ne tugujte. Nemojte zbog mene zavidati svom najboljem prijatelju, nema razloga. Kad bih vas zavolela, vi nikako ne biste bili četvrti. Kao što ni on nije treći, on je drugi. I vi biste bili drugi. I onaj u gaćama je bio drugi. I jedan potporučnik je bio drugi. I jedan profesor je bio drugi. I jedan komandir vatrogasaca je bio drugi. I tako dalje, i tako dalje. Samo je jedan bio prvi. Svi ostali su drugi. Oto, ja nikad ne bih dozvolila da vi budete četvrti. Kod prave poštene žene čak ni prvo mesto nije sigurno. Iako je ono ipak najsigurnije. Život je dugo takmičenje. Jednoga dana čak i prvi može da izgubi svoje prvo mesto. Odo manju, odo. Možda ćete i vi jednoga dana da budete prvi. Ako nešto budete, drugi ste najmanje. Kakvo srce ona ima. Kakvo srce ona ima. Sad se valjda ne ljutiš na mene. Daj mi tvoju ruku. Nisi imao sreće. Kliker, košulja s pantalonama, pa ni žena s grudima. Ne mogu razdvojiti dva najbolja druga. Zaboravi sve to. Prosto o to nisi imao sreće. Ona je divna žena. Ako prestane mene da voli, ti ćeš biti drugi. Možda i prvi, sama ti je rekla. Život je pred nama. Hajdemo. Prvi kliker na koga naiđemo, tvoje, prva žena. Oh, baš mi je drago što sam srela vas dvojicu. Jeste, kako ste postali najbolji prijatelji? Da li je to težak posao? Kako kad i kako gde? Kad je jedan najbolji prijatelj, onda drugi ima vrlo lak zadatak. Znate, uglavnom je vrlo lako biti najbolji prijatelj svom najboljem prijatelju. Izvinite, ja ne mogu dalje. A šta ti je, Oto? A šti, vi ste vrlo, vrlo lepa žena. Kako ćemo ovako zajedno, utroje? A što, pa baš nam je lepo. Teško je da ostanemo ovako zajedno. Vi, žena u kojoj će se ja, a to je sigurno, ja najbolje poznajem sebe i jednog dana zaljubiti. Vi i moji prijatelj Moto. Kako ćemo ovako zajedno? Uredimo to. Moto, da li uzimaš Ljilju za ženu? Uzimam. Ljiljo, da li uzimate mog najboljeg druga za muža? Uzimam. Proglašavam da ste venčani. Trenutak. Da li mlada zadržava svoje prezime ili uzima prezime svoga muža? Uzimam prezime svog muža. Trenutak. Da li mladoženja zadržava svoje prezime ili uzima mladino prezime ili svom prezimenu dodaje i njeno? Zadržavam svoje prezime. Uzet ću i njeno, neće smetati. Znao sam, nikad ti nije dosta. Šta mogu? Proglašavam da ste venčani. Čestitam. To jest, hvala ti i da znaš da se nikad neću mešati u tvoje njegovo prijateljstvo. Časna reč. Šta mogu, čestitam. Ne tuguj, pa on će te uvek voleti. I ja. Možeš se uvek osloniti na mene. Nećete se izmaći. Nikad. Hvala vam. Meni je dovoljno što ste obećali da ću i ja, ako budem, biti drugi. Hajdemo dalje. Lep smo par nas troje. Troje nikad nije par. Ako hoćete vas dvoje da budete lep par, ja ću da odem. Oprostite, iako ste rekli da ću i ja, ako budem biti drugi, osjećam da sam ovde treći ili četvrti.
posljednji. Ma čuti, molim te. Kad sam rekao da smo nas troje lep par, ja sam htio da kažem da se nas troje volimo i poštujemo kao da smo dvoje. Kao da smo jedno. Tako je. Kao da smo jedno. Tri tela u jednoj duši. Slažeš li se da nas troje budemo jedno? U kom smislu? U svakom smislu. U svakom smislu? U redu. Što da ne? Mali je sladak. Idemo. Nas troje smo jedno. Hajdemo. Život nas čeka. A mislite da život čeka baš nas troje? Bilo bi to lepo. Idu tako ljudi, dvoje po dvoje, negdje više njih, trojke, kvarteti. Idu tako u svim pravcima i svi misle da život baš njih čeka. A da li život čeka baš nas troje? Možda život čeka nekog drugog, ko zna koga život čeka. Pa što ste tako nesigurni? Život nas čeka, što nas ne bi čekao? Žene nas usput daruju najmanjim glavicama kupusa. Kad daju jabuku, prebiraju i traže onu s crvom. Mislite da naš život čeka? Ha? Pa dobro, hajdemo, vidjet ćemo. Trenutak. Promenite mjesta, neka Ljilja stane u sredinu. Tako? To je prava slika. Dva najbolja druga i žena između njih. Hajdemo. A najmanju glavicu kupusa, kažete, daju? Jeste, najmanju. Ja se ne bih zbog toga živcirao. Ja se stvarno ne bih zbog toga živcirao. Malo pre sam govorio, godina je prosto omanula i kupus je sam po sebi manj. Ja ne bih ja rekao. A jabuku, kažete, s crvom daju? Jeste, uvek s crvom. Ja se ne sjećam kad sam posljednji put vidio jabuku bez crva.